Idemo sada da vidimo neke vaše fotografije iz mladosti. Fotografije? Ja to nemam. Ja to nemam. Ovo nije bilo, ovo ne znam se kako izašlo, ovo skandinavsko slovo. Fotografije. Ono je glova. Da, ovaj, da imamo fotografije iz mladosti. Ana nema, ne znamo kako, ali okej. Verovatno je gledala jako... Ja se sećam Ane kad je počela svoju karijeru na televiziji Metropolis. Je li tako bilo? Ne, i sad bila baš super. Nemoj mi pričati tako u prošlom vremenu, bukvalno mi bude sve nešto neprijatno. Pa nije ono nova, sveža, dobra energija, sve, tako da eto mogu izgledati neki snimak. Ali stvarno nemam fotografije, stvarno. A u to vreme YouTube nije postojao. Da, i meni je strašno žao što nemam s početka. Mi nemamo izbeležnice. A kad sam bila klinka, to stvarno nemam izgubljeno je igrom slučaja. Nekom sve fotografije su. I dan danas imamo i tatu zbog toga. Ajde imamo što imamo od fotografije pa da prokomentarišemo. Ovo što vidimo je? Ja. Mija. Mija. Pa, slavak dečačić si bila. Dečačić. Pa nije, nego nisam imala kosu. Vidiš da čerka liči na tebi. Dobro. Da, liče je malo ako sad. E sad čerka, evo tva čerka. Pa jeste, jeste. Pa dobro. Baš liče, da. Imate čudne frizure u mladosti, to vas spaje. Pa bebeće, šta li? Pa bebeće, da. Dobre, mi ste tražili za bebeću, a meni ste tražili od mature. Ne, tražio sam svi koji ima maturu, sam tražio. I gde je matura sad? Ona je maturirala kad se rodila. Ana nema, nije maturirala. E, čekaj, e, Majina, ova maturska. Pa tu si imala 10 godina. Ština, što neće, moja fotografija s maturom. 10 godina i, vidiš, imala sam to, takmičila sam se za pjevače amatere. Ali si prepoznatljiva? Da. Da, pa to su te oči, taj izraz. Pa da. Dobro, lepo. 10 godina? Da. Neverovatno. Dobro. Da, i sada me često tvoje kolege porede, e, ovo je Maja, dok nije odradila ne znam koliko operacija, tako je izgledala. Ček, daj što je sliku. Pa ne vidi, ti si pričala o tome, ali nije tu bilo mnogo. Ne, ovo je dijete koje ima 10 godina. Da. Da. Oči? To je to. Tu su, obrve su tu. Pa šta možda? Jedino je nos malo zakinuta, okej. Dobro, pa Bože moj, šta fali, to je treba. Malo nos i to je to, eto. Braci moj. Brate moj, kako bi ja izgledala kad bi operisao nos? Nikako, nemoj, rekla sam ti da ti ne preporučujem. Nemoj to, pa zato što je tvoj nos jedinstven. Vidiš da te ljudi poznaju na ulici po nosu, zapravo. Maskiraš se do kraja i ne vredi. Da. To je taj nos. Pa realno, da, pa strašno. Strašno. Vidjet ćete posle kako je bilo. Marijana, ima slike iz tvoje mladosti, znači slike od pre 2-3 godine. Ista. A znate koja sam ja uopšte? Ova crna. Ova crna, da. Da, ista. To je ovaj... Samo druga boja. Velika matura. Velika matura. Pa evo vidiš Intercontinental. Da, i klavir. Da. Lep. Pa boga mi. Pa dobro, stvarno si ista. Da, baš si ostala ista. Da, ostala si uvek ista. Pa hvala. Da. Lepa ti bile kombinacije, sigurno su cipele pokidale, ne mogu da vidim. Sandale, da. Sandale, baš. Ja sam bila vrlo smirno obučena kao i uvek, tako da eto. Jesi imala partnera na maturi? Ne. Ne? Ne. Dobro. Ono ide malo pre? Drug. Drug? Ne, ne, to mi je baš drug. A drug, drug. A dobro, jesi imala kao onog pratioca? Ne, nisam. Ne, ne, sama si išla. To kod nas u moje vreme to nije bilo ni popularno. Pa jeste, sve posle smo skinuli, to sa zapada. Samo u američkoj filmu, a posle mi to počeli da koristimo.